šta si rekao? Šta si rekao, bre? Znate, znaš da moramo da odradimo ovo ko što vi morate vaš. Bićemo iza vas, nećete nas ni primetiti. Upravo si. Nećemo vas primetiti. Kako edukuje, brat moj. Jeste poneli alat? Dizalicu i to, a? Su gume, bre. Mareš? Čekaj, bre, sigurno, bre. Šta će Mareš u Srbiji, bre, ovo, bre, šta pričaš, ti si normalno? A stigla roba? Jebo. Opet nisi spavao, a? Ma jebena nesanica, bre. Dve noći sam kući preležao, oka nisam sklopio. Rekao bar dođem ovde da upišem preko vremena. Da, da ima ženu da ti kaže da ti je zbog toga, ali nemaš jebiga. Nemam ženu, ali imam tebe. Dobro, naj šta ćemo s njim, gde ću? To je od jutra se. Da. Ajde, vodi ga dole u dvojku, sad ću. Ajde, veći.